Znak i podznak blizanci. Dragi blizanci, oktobar mesec donosi pomračenje sunca. Konkretno, zvanično, to se odigrava 2. oktobra u vašem 5. polju. U pitanju je znak vage. 5. polje je polje emocija, polje ljubavi. Ljubavi koja nije, ajde da kažemo, negde vezana ili ograničena brakom. 5. polje je polje dece, polje radosti, polje inspiracije, kreativnosti, stvaranja, rekreacije i tako dalje, ali negde da kažemo ta esencija ovde pokreće jednu novu ljubavnu platformu, ali ajde tako ćemo reći. Nešto na tom ljubavnom planu će se svakako promeniti. U pitanju je pozitivna promena, da ne mislite odmah da je nešto negativno ili da je nešto loše, ali nešto se mora završiti. Znate, nešto, jedan nivo, ajde tako da kažemo, jedan stil na koji ste navikli da volite ili da funkcionišete u svojim ljubavnim vezama, u svojim romantičnim vezama. Taj stil prosto mora da se unapredi, odnosno proći će kroz tu transformaciju i kroz to unapređenje u narednih 3 do 6 meseci. Ovo svakako jeste jedan veliki potencijal da blizanci se zaljube, da uđu u jednu emotivnu vezu koja je vrlo specifična, vrlo posebna, obostrana, tako ćemo reći, obostrana ljubav, ali pre toga u ovom samom začetku, to je taj oktobar, novembar, jednostavno blizanac će u sebi negde razvrstavati taj kvalitet davanja i primanja i prosto šta ćete, kako ćete dati sebe i šta ćete pristati od druge osobe primiti. Kako to vidimo tako što je retrogradni Pluton na vašem polju, transformativnom polju, 8. polju, i tu je završavanje nekog, možemo reći, karmičkog ciklusa, možemo reći jednog dobrog perioda, jednog dobrog dela života, možemo opet astrološki reći da je to završavanje određenog karmičkog duga i tako dalje. Ovo je kod nekih blizanaca za završetak te emocionalne vezanosti, seksualne zavisnosti od neke možda prethodne veze ili možda od nekog tamo ko zna kojeg partnera koji je ostavio duboki trag ili duboku, možemo reći, bol, odnosno duboko sećanje. Sada to otpuštate ovim pomračenjem i shiftujete se u jednu kvalitetniju, da kažemo, romantičnu, ljubavnu sferu, gde će biti mnogo više radosti. Sad, budimo realni, ovo je nešto što se razvija, znači ovo je jedan proces koji traje 6 narednih meseci. Rekli smo da je Pluton na 8. polju i to završavate neke dugove, završavate jedan deo života prosto. Dosta ste vi tu stekli mudrosti i znanja, dosta ste se transformisali i prosto vreme je da taj svoj podrum, taj svoj depo, volim da kažem da je to depo, ogroman depo koji može mnogo da zahvati, gde mi možemo mnogo da skrivamo, mnogo da taložimo, da trpamo ispod tepiha. Eto, to se sada negde pročišćava za vaše dobro. Ukoliko postoji neka finansijska zavrzlama, to se rešava isto u narednom periodu. Da li ste vi dužni, da li su vama dužni, da li je neki kredit, da li je neki zastoj, znajte da je, što se kaže, to ide ka vama i u toj energiji razrešenja je. Imate Urana na 12. polju. 12. polje je polje vašeg ličnog mira, dubokog, onog duhovnog, unutrašnjeg, možemo reći duševnog mira, možemo i tako nazvati, ali ovo polje prevazilazi granice nekog standardnog života i standardnog načina razmišljanja, znači ovo polje ide van logike uma. Tako da blizanci mogu svedočiti sada nekoj nesanici, čudnoj. Uran vas prosto zove da se oljuštite, da odbacite stare vrednosti, stare vezanosti, da odbacite taj neki standard u koji ste sami sebe ukalupili. Bilo zbog čega, bilo zbog koga, da li je na vas uticala devojka, žena, firma, okolina, da odbacite taj standard, da se oljuštite. To je negde, da kažemo, razlog tog
Uranovog jednostavno cimanja, ako možemo tako popularno danas nazvati, jeli, to može biti i neka nervozica, to može biti i nesanica, naravno kod ljudi koji odbijaju tu promenu ili da kažemo taj napredak, iskorak u nešto novo, ovo može biti neki strah. Tako da, dragi blizanci, znajte da nemate čega da se strašite i plašite, razvijate se, rastete i napredujete, to je definicija, tako da kažemo, ove slike neba. Oktobarske, Saturn na 10. polju traži malo ozbiljnosti što se tiče karijere, zato što u narednih pa još godinu dana će on tu biti, u narednih godinu dana može zaista da vam stabilizuje karijeru. Ne kažemo da je to lako sa Saturnom, ali znate kako Saturn radi? Svaki dan obavljaju stvari u isto vrijeme, ustaju u isto vrijeme, jedu u isto vrijeme, radi u isto vrijeme, lezi u isto vrijeme. I to je ta disciplina vojnička, jedna, da kažemo, takva vrsta strukture koja nas vodi u izgradnju. Znači, mi sa Saturnom izgrađujemo. Tako da, dragi blizanci, zasučite svoje rukave i jednostavno prionite na trud tamo gde želite, jeli u toj poslovnoj, karijernoj sferi, da vidite taj napredak i taj skok, da kažemo, sljedeće godine. Tako da, dragi blizanci, ovo je jedno otvaranje vašeg srca, ovo pomračenje je otvaranje vaše ljubavne sfere i prema sebi, apsolutno, i prema drugima, odnosno drugome, menja se kvalitet, napreduje kvalitet ljubavi, koju ste navikli da dajete, ali sa druge strane koju ste navikli da primate, tako da to može biti i definitivno će biti neki partner ili partnerka van standarda, znači van nekog standarda na koji ste navikli ili koji ste, hajde da kažemo, sebi dozvoljavali, koji ste prihvatali. Znak i podznak Vaga, drage vagice, sa pomračenjem sunca u vašem znaku, kod podznaka ovo je prvo polje, zvanično od 2. oktobra, imate jedan poziv da rastete, da menjate i sebe i svoj život, bez neke bojazni, straha, panike da vi sad nešto morate, nego prosto otvara se put. Otvorit će se raznorazne mogućnosti. To ne mora da znači da ćete vi to odmah vidjeti 2., 3. ili 5. oktobra, ali kako se razvija situacija, jer ovo je jedan proces, svako pomračenje traje, aktivno traje 6 narednih mjeseci, tako da ta promjena je, što se kaže, neizbežna i neminovna. Ovo su zapravo jako lepe stvari koje vam se mogu desiti, jer vi završavate jednu veliku životnu etapu, ostavljate iza sebe i, što se kaže, gulite se ili ljuštite se i idete u te merdevine, te svetlosne stepenice, idete gore. Nekako je poziv da proslavite ovo vreme, da proslavite i zahvalite sebi kroz šta ste sve prošli, koliko ste hrabri, fenomenalni, fantastični, šta ste sve izdržali i da ohrabrite sebe, da idete dalje, da nastavite dalje. Imate gospodina Plutona na 5. polju, on također one neke obrazce još uvijek traži da porušite, ukoliko niste. Sve ono što vas je negdje sputavalo da budete radosni, da konzumirate životnu radost, sve ono što vas je negdje zatvaralo, zaključavalo vaše srce i vašu radost i taj nivo zabave koji je svakom čovjeku potreban, to negdje treba korigovati i prosto pustiti, jer to su stare energije, to su stari programi i nikome to više neće doneti dobro. Nikakve zaključavanja, nikakva distanciranja od radosti srca, od životne radosti, prosto više ne mogu da donesu dobro. Znate, ranije je to ok, distanciram se i recimo gradim karijeru, ili distancirate se i pravite neki kreativan projekat, više to nema. Morate otvoriti srce sada, otvoriti svoj nivo radosti, ali iz srca, što se kaže, ono što vas istinski raduje. Pluton također ovdje transformiše ljubavne priče. Ovo se posebno odnosi na onaj ljubavni sektor koji nije vezan, odnosno ozvaničen brakom. Pluton ovdje otvara, širi taj ljubavni prostor, i ako nema te širine koja može da leti
i da poštuje, da kažemo, taj kvalitet u budućnosti, onda će jednostavno prosto biti ugašena ta relacija. To ne mora biti ugašeno na jedan neprijateljski način, nego prosto shvatiti da je vaše vreme isteklo. A sa druge strane, pošto je ovo generalna slika neba, odnosno kako volite kažete generalni horoskop, vidimo da su vage u jako velikom potencijalu zbog ovog i pomračenja i zbog svih ovih dešavanja, da u narednih 3 do 6 mjeseci sretnu jednu vrlo, vrlo harizmatičnu, vrlo privlačnu, vrlo autentičnu osobu sa kojom će započeti tu jednu duboku i, možemo slobodno reći, dugotrajnu vezu. Ovo svakako da zavisi od ličnih natalnih postavki, ovo je jedna generalna priča, tako da ukoliko vas interesuje taj detalj i koliko je vama to sve naklonjeno i kako se sve to razvija u vašem horoskopu, to bi trebalo uraditi jednu privatnu konsultaciju. Sa druge strane imate Urana na 8. polju. Ovdje vas Uran prosto teži osloboditi strahova, znate. Strahova, vezanosti, prvenstveno strahova. To je strah od smrti, strah od bolesti, strah od gubitka. Uran vas ovdje oslobađa od svih mogućih zavisnosti. Da li od nikotinske zavisnosti, da li od emocionalne zavisnosti. Tako da ako osjetite neku vrstu trzavice, neku vrstu nervoze ili stresa, onda da znate da je to poziv da pogledate malo više u sebe. Ne da sedite ukočeni i da mozgate, nego prosto da pogledate malo više u sebe i da vidite šta je to u vama sada činiti. Jer ono što je poziv jeste da se iskorači iz nekih ograničenja, iz nekih vezanosti i zavisnosti. Ovo također može biti nešto i na fizičkom nivou što vam pravi neko stanje. Možda treba otići nešto prekontrolisati da bi se čovjek umirio, da li je to krvna slika ili tako nešto. Ne biti zavistan od te kreacije da ste bolesni, da vam nešto fali i tako dalje, nego prosto biti u jednoj, da kažemo, ravnoteži s ovim energijama, ispratiti sve ono što se dešava, skloniti iz svog života, iz svojih navika, iz svojih vezanosti, ono što vam šteti. Saturn na 6. polju, neka vrlo slična poveznica. 6. polje je polje zdravlja. Disciplina, jednostavno disciplina. Ne znači to da vi ne možete da uživate u hrani ili da uživate u životu, nego prosto negde neće dati Saturn da se sada prejedate ili da ste sada potpuno lenji ili da ste neusmereni negde, ali to je pravac koji je dobar za vaše zdravlje. Tako da ako se nešto dešava po tom pitanju, onda znajte da se traži jedna disciplina, da se traži jedna umerenost i naravno ukoliko postoje određena stanja da se to negde i prekontroliše. Drage vage, slavite ovo pomračenje sunca, ali to je novi početak, to je uvek jedan novi, onaj beli papir, onaj čist list koji okrećemo u životu. Pitanje je samo koliko ste hrabri, a zašto ne biste bili hrabri? Znate, jer nema svako mogućnosti da sa ovakvim podržavajućim silama menja svoj život. Mislite o tome i usmerite se tamo gde vas vodi srce, jednostavno, gde vas vode želje i gde vas vodi ta, hajde da kažemo, malo veća, vizija života ili vizija vaše budućnosti. Znak i podznak Vodolija. Dragi Vodolije, oktobar mjesec, tačnije 2. oktobar, zvanično donosi pomračenje sunca u znaku Vage i ovo je vaše 9. polje. Polje jednog šireg, da kažemo većeg, novog životnog smisla, životnog pravca, može se tako reći, životnog napretka. 9. polje je također polje vere, polje Boga, polje jednog novog uverenja, tako ćemo reći. Znači ono čime se vodimo, kakvo uverenje nas vodi u životu, i tu je pomračenje sunca vrlo specifično, vrlo kvalitetno zapravo da vam povrati jednu svežinu pogleda na život, uopšte to životno vođstvo koje možete imati osveženo. Sa pomračenjem u 9. polju tu su svakako prozvani neki noviteti, nešto što možda sada ni ne znate, što se kaže da će da vas zadesi u životu. 3 do 6 mjeseci je onako veliki uspon, pošto svako pomračenje deluje narednih 6 mjeseci. 9. polje je svakako i polje znanja, učenja,
visokog znanja, moćnog znanja, svakako i polje inostranstva, tako da ko zna, dragi vodolije, šta će da vam se preokrene u životu. Kad kažem preokrene, mislim u jednom novom, pozitivnom, svežem izdanju, pravcu i svetlu. Tako da nemojte se strašiti, pomračenje je uvek tu da nam pomogne da mi budemo bolji od sebe, da jeste, tu se negde, da kažemo, iskušava naša hrabrost. Znate koliko ćemo ostati ušuškani u toj zoni komfora. Ne misli se ovdje na komfor da je nama fino, nego navika. Znate, to je navika. A pomračenje uvijek donosi taj shift, taj skok i otvara ta velika vrata. Želiš da prođeš možda? Evo, izvoli. Tako da možete, ukoliko to hoćete, a ukazat će se neke prilike, vodolije, dragi, neke mogućnosti koje će vas, onako što se kaže, razuveriti da zaista možete i da zaista trebate ići napred. Sa druge strane, ovo jeste poziv da učite nešto novo, da otputujete negde, da se možda odselite, preselite negde, zaposlite negde preko, ako imate takve mogućnosti. Možda su to nekada i bile vaše želje, težnje, pa eto sad može da se realizuje. Jer ovo pomračenje zaista donosi svim znacima, svim poznacima mogućnost da ostvare nešto što se kaže oduvek želeli, jeli? Vama je na ovom jednom uzvišenom polju ovo pomračenje, tako da, drage vodolije, eto malo razmislite gde je taj poziv, ako ne znate sad odmah, jeli, svesno, gde je bio taj životni poziv, gde ste želeli da se usmerite. Evo sada, što se kaže, nebo vam otvara ta vrata da se oprobate i da definitivno uz svoju hrabrost, uz svoju istrajnost to i uspete i ostvarite. Sa druge strane imate Plutona na 12. polju. To je ogromna duhovna transformacija. Ne može više da se ne možete više iznutra da budete vi kakvi ste bili, ali ovo ne iz nekog lošeg tripa, što bi se reklo, nego ovo je prosto jedna završna priča za ono za što ste bili vezani, za ono što je vama predstavljalo neki mir, za ono što je vama predstavljalo sa jedne strane unutrašnju sigurnost. To sada Pluton kaže ćao. Ovo ste odradili, ovo ste odslužili, molim vas da idete napred. Od druge polovine novembra meseca Pluton će doneti tu, da kažemo, rasterećujuću energiju, tako da nemojte se apsolutno ništa brinuti. Ovo je samo jedan mali zadatak da vidite gde ste još uvek ostali zakačeni, možda nemirni ili nesigurni. Eto, da pustite. Eto, to je Pluton na 12. i 12. je ono što ide van logike uma. Znači, ako nešto nije logično, a znate da je tako, razmišljajte u tom smeru. Možda me ovo podstaklo da ostanem tu gde jesam 7, 8, 9 godina. Možda je ovo uticalo na mene i tako dalje. Ok, pustite to. Pustite. Koliko god da je logično ili nelogično, da li vama, da li drugima. Pustite stvari, jednostavno otvaraju vam se velika vrata. Ovo je proces. Naravno da je ovo proces, ali zašto ne biste pristali na nešto tako kada bukvalno nemate ništa da izgubite. Uran u 4. polju, te neke vrednosti koje ste poneli iz porodice, od majke, možda bake, ili prosto iz kuće gde ste rasli. Uran sada kaže spusti to. Spusti to. To si prošla, to si iskusila, ajmo sada u novi, moderniji život. U novo doba. Tako da dopuštajte sebi, drage vodolije, da se upuštate u taj moderniji život. Znate, nemojte ostati uštogljeni u smislu ja sam ovako 30 godina, to će da bude tako, jer će vama biti otežano. Vama će biti otežano. Gledajte sada da otpuštanjem tih nekih, možda porodičnih ili prosto nekih starih obrazaca olakšate sebi, ili ovo je Uranov poziv da se oslobodite. Uran je uvek oslobođenje. Nekada kada mi nećemo da sarađujemo ili možda nismo svesni na kom nivou treba da sarađujemo, onda Uran može da deluje kao grom iz vedra neba i nešto da preokrene, nešto da pokida, nešto da sruši, zato što više ne treba to čovjeku. Znate. Saturn na 2. polju vrednosti. To je sad onako jedna dosta sporija energija, još uvek,
ali uči vas šta su vaše prave vrednosti. Ne samo po pitanju novca ili nekih pokretnih, nepokretnih dobara, nego prosto i vaše lične vrednosti. Znate, gde ćete se spustiti i koliko i zbog čega i da li to treba. A sa druge strane, tu je oko novca isto jedna lekcija Saturnova, da ako kupujete, investirate, opet obratite pažnju koliko je to zaista potrebno i kvalitetno, a sa druge strane da ukoliko možete štekate novac sa strane, jer Saturn voli disciplinu, voli posvećenost.